I ljudi, evo ga. Ja lepši prizor skoro nisam vidio. Ovakav početak godine želim svakome od vas. Ovo je raj za oči i za nepca. Ma divota. Prelepa, hrskava, boja taman kakva ja volim, rešpečeno, hrskavo i sigurno ukusno. I ovaj rad. To je prava priča. Ao ljudi moji. Koliko je ovo dobro. Nema, samo koska. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas sam za vas spremio jedan pravi praznični recept, a to je nešto što svi volimo. U pitanju su pileća krilca iz Rerne. Spolja hrskava, unutra mekana i sočna, sa umakom, ma vidjet ćete, boli glava. Kad smo kod praznika, red je da vam čestitam srećnu novu 2026. godinu. Pre svega puno zdravlja i sreće i naravno mnogo dobre hrane. Također hvala vam za veliku podršku koju ste mi pružili u prethodnoj godini, za rast profila, za dobre komentare, ma za sve. Kako smo završili prethodnu, tako i počinjemo ovu godinu, a to je sa dobrim receptom. Ajmo mi na pripremu. Šta ja to ovdje ovog puta imam? To su lepa pileća krilca. Vidjet ćete recept koji će svi obožavati. Idemo ovako, za početak potrebno je da ih isečemo. To se jednostavno radi da bi se bolje, brže, ravnomernije ispeklo. Može naravno i ovako ucelo ko voli, ali ja volim da ih ovako zasečem na zglobovima. I onda lepo imam 3 dela koja jedan po jedan brzo i lako smažem. Idemo dalje. Ovdje imam nekih, ja mislim, 15-ak krilaca. Pa, što je dovoljno sigurno za 2 osobe. Za sad. Da li je za 3? Verovatno nije. U suštini, ja kad sam gladan, mogu i sam da pojedem sve. Ajde da kažemo prilike, za 2 osobe je taman. E sad, u suštini, vjerojatno ste vidjeli na mnogo recepata da se ovaj treći deo ne koristi. I opravdano i neopravdano. Razlog je očigledno taj zato što ovdje faktički nemam nešto mnogo mesa u odnosu na ova 2 dela koje su mesnata. Pa ljudi ne vole da ih stavljaju u recept. A drugi razlog je i taj što verovatno ne može ravnomerno da se ispeče. Naravno, ovo je tanko, brzo bi se osušilo dok ovdje ima puno mesa i treba više vremena. Ali ja ću tu sada napravim mali izuzetak i koristit ću sva 3 dela. Inače, odmah da kažem, i ja ponekad ne koristim ovaj treći deo, već ga isečem. I kad mi treba, a to sam već pomenuo u jednom videu, koski i sastojaka za supu, ja lepo kad spremam krilca odvojim par puta ovaj treći deo, stavim u kesu za zamrzivač i kad hoću da skuvam pileću supu, stavim ovaj treći deo i supa bude vrhunska. A naravno, iskoristio sam cijelo krilo, nema bacanja. Ali ovaj put imam dosta kostiju u zamrzivaču, tako da mi ne treba ovaj deo za supu i ja ću da iskoristim i njega. A iskreno da vam kažem, ja obožavam ovaj deo. Kad se onako peče sa krompirom, to mi je najslađe. Ali vidjet ćete šta ću ja da uradim i na koji način ću i njega da iskoristim. Nastavljamo sa sečenjem i ono što je jako bitno da lepo pogodite zglob kad sečete krilca, da ne morate da tupite nož. Vrlo je lako jednostavno kad znate gde treba iseći. Idemo ovako, znači ovaj deo, tako reći mali batak, sečemo znači nožem, idemo ka njemu, odavde ka bataku. Raširimo i bukvalno jednim pokretom isečemo. Odavde ka bataku, gotovo, i odavde ka ovom malom delu, gotovo. Idemo da isečemo sva krilca pa se vraćamo. Evo ga, i posljednje krilo je gotovo, isečeno. I šta sad radimo? Ja ću da uzem jednu ovu dublju šerpu ili vi kako god imate neku bilo kakvu duboku posudu i sad ću da prebacim krilca unutra radi lakšeg mešanja, odnosno začinjavanja. Idemo ovako. Sva krilca znači prebacimo. Dasku ćemo da odnesemo na pranje, ne treba nam više. I šta sad radimo? Dodajemo začine. Idemo ovako, obavezno naravno soli, otprilike 2%. Ako niste sigurni,
vi slobodno izmerite. A ako volite ovako odokativno kao ja i imate veru u to, slobodno. Zatim malo slatke mlevene paprike. Tu je onda i mleveni beli luk koji će dati posebno onako lepu aromu. Zatim obavezno bibera. Idemo onaj 3 koji sam pokazao. Tako, dosta. I šta sad? Dve jako bitne stavke. Prva je kukuruzni skrob ili ti gustin. On ima više uloga, jedna od tih je da stvori zaštitni sloj, da krivca unutra ostanu mekana i sočna, a da s polja dobiju onako lepu hrskavost. Također uloga je i ta da bolje poveže i zadrži začine na piletini. I sljedeća stvar je jogurt. Gustin će dati hrskavost, a jogurt također svojom blagom kiselinom omekšava vlakna i piletina, odnosno krivca, će biti jako mekša, sočnija iznutra, a zadržat će hrskavost sa strane, naravno ako ne preteramo sa jogurtom. I ja sam zaboravio, ima i treća stavka, a to je malo ulja. Idemo sad, zasučemo lepo rukave i mešamo. Znači nema ništa dok se lepo rukama ne izmasira. Na taj način najbolje začini dopru do mesa. Onako 2-3 minuta lepog mešanja da se lepo sve sjedini. A zatim idemo na pečenje. I da, rernu sam već upalio pre nekih par minuta da se ona lepo zagreje na 220 stepeni. Evo ga, krivca su lepo izmešana. Vidite kako imaju lepu boju, a još lepša će biti kad se ispeku, naravno. Sad možemo da pređemo na sljedeći korak, a to je pečenje. Uzimamo jedan pleh, stavljamo pek papir, jer što da ne, što da prljamo bez veze pleh i da posle se ubijemo ribajući. A i lakše ćemo posle to sve da prenesemo u umak koji ću napraviti. Idemo, zgužvamo papir. Zgužvamo ga da bi se lakše rasporedio. Tako. I sad ćemo da jedno po jedno krilce prenesemo na pleh za pečenje. Idemo jedno po jedno i ono što hoću da napomenem, stavljamo samo za sada ona dva dela, znači batak i onaj drugi deo mesnati. Ovaj treći deo, tanki, ide malo kasnije. Jer krivce idu na nekih 20 minuta, pa se okreću još 20 minuta i onda se zapeku još par minuta sa sosom. Ali ja ću tih prvih 20 minuta što se tiče ovog tankog dela da preskočim. Okrenut ću za ovih prvih 20 minuta kožu nadole, a onda drugih 20 minuta na gore da se lepo zapeče. Znači nema potrebe za nekim dodatnim uljem, stavio sam taman koliko treba, krivce imaju svoju masnoću, a vidjet ćete i kasnije ćemo da dodamo jednu marinadu koja je također jaka i masna. Jedno po jedno i idemo na pečenje. Evo ga, pleh je napunjen, boga mi, malo sam se preračunao, ima tu dosta krilaca, možda sam trebao i na veći, ali bit će mjesto, onda će malo da se skupe i onda ćemo dodamo posle 20 minuta ove male delove. Znači idemo 220 stepeni, 20 minuta, pa okrećemo. Joj, jedva čekam da ih jedem. Ajde, vidimo se. Evo da vidimo situaciju posle 20 minuta pečenja. Boga mi, to ide u jednom baš lepom smeru. Šta sad radimo? Kao što rekao, dodajem sad ove preostale male tanke delove. Jer njima će sasvim biti dovoljno nekih pola sata pečenja. Idemo ovako, ugurat ćemo ih između, ona su se malo skupila, tako da sad imamo prostora. Dodamo ih i vraćamo u rernu na još 20 minuta. S tim da, vrlo bitna stvar, sad krilca okrećemo na drugu stranu. Koža sad ide nagore, da dobije lepu hrskavost. Idemo jedno po jedno, laganim koracima, a stomak samo krči. Kad vidim ovo, znači voda na usta samo ide.
Idemo, ista temperatura, 220 stepeni, još nekih 15-20 minuta. A dok se ona peku, taman imamo vremena da napravimo jedan slatko ljuti sos, odnosno umak, koji ćemo i premazati preko krilaca i možemo kasnije njih umakati u taj sos. Šta radimo? Pa pravimo neki, tako reći, barbecue. Kečap, senf, med, soja sos, biber sos, ulje i tucana paprika. Idemo ovako, dodat ćemo prvo malo ulja, zatim kečap, ja ovdje imam neki domaći koji sam dobio na poklon, vi možete naravno i kupovni, slobodno trošite, tako da idemo nekih 3 kašike kečapa, tako. Dodat ćemo da pogrebemo ovaj senf, otprilike jedna kašičica senfa. Tako. Zatim soja sos, koja će dati i onako lepu kiselinu, i slast, i slanoću. Ovdje ja imam neki biber sos koji mi već dugo stoji u frižderu i rekao što da ga ne potrošim. Fantastičan je, ali osim mene, niko od ukućana nema naviku da ga koristi. Zatim idemo ljuta tucana paprika, s tim da ne sme mnogo. Ova je iz Leskovca i baš je ljuta. Neću da preterujem, evo ovako je sasvim dovoljno. A ja ću sebi posle da dodam naknadno još. I jako bitan deo, ono što daje lepu karamelizaciju, to je med. Jedna kašika meda. Taman. Kao da je znao gdje će da ode. Da pogrebemo i njega. Ovdje neki dodatni začina nema potrebe, znači imamo i slatkoću, i slanoću, i kiselost, i masnoću, i ljutinu. Sve je tu. Promešamo lepo. Probamo da vidimo da nešto fali. Mada, to je to. Eventualno šta zapravo možemo, to je da dodamo još malčice belog luka. Ali malčice. I evo vidite kako to izgleda. To ćemo sad lepo da premažemo preko krivaca još par minuta i ona su spremna. Evo nas, posle još 20 minuta, druga faza je gotova. Zašto kažem druga faza? Zato što ćemo sad u ovom pikantnom sosu što sam malo pre napravio, da lepo umočimo krivca i još kratko zapečemo na 250. Evo vidite, u suštini ona su već gotova i spremna za jelo. Evo da čujete i hrskavost. A unutra su mekana i sočna. Ja sam malo pre rekao da premožemo krivca, ali realno razmislio sam i što ne bi jednostavno ovako uzeli krilo i umočili sa obe strane ovako 1, 2, gotovo. Vratimo i idemo opet, znači umočimo, izvadimo, vratimo i sve je jako brzo gotovo. Malo ovako procedimo da imamo za sve, idemo jedno po jedno na brzinu i vrlo brzo su spremna za jelo. I vidite kako to sad izgleda. Znači, voda na usta, kome ne ide sigurno laže. Prelep prizor. A bit će još lepši za samo par minuta. Pojačavamo na 250 stepeni i još nekih 6 do 7 minuta. Vidimo se. I ljudi, evo ga. Ja lepši prizor skoro nisam vidio. Kakav početak godine. Baš kakav dolikuje. Slušajte vi ovo. Ovakav početak godine želim svakome od vas. Ovo je raj za oči i za nepca. Ma divota. Hrskava pileća krilca u pikantnom sosu. Još iz rerne. Lako i ukusno. Divota. Ja bih rado ovako odmah smazao, ali prosto moram još više da ulepšam sebi trenutak.
da ih lepo složim na jedan oval i pritom taman će da se prohlade pa da ih zajedno probamo. Mislim zajedno, realno samo ja, ali cilj mi je da što više vas proba ovaj recept i da mi javi utiske. Iskreno. Znači, nema laži, nema prevare. Taman se, znači, ispekao i ovaj tanki deo, kog obožavam, ali naravno tu su i ovi batačići. Sve izgleda fantastično. I ljudi, evo ih, pileća krilca iz Rerne. Šta više treba u životu? Prelepa, hrskava, boja taman kakva ja volim, rešpečeno, hrskavo i sigurno ukusno. A sad ću da probam i da vam to i potvrdim. Znači idemo sos, odnosno preliv koji je preostao i ovaj rad. To je prava priča. Ao ljudi moji, koliko je ovo dobro. Bez ikakvog preterivanja, možda najbolja krilca koju sam napravio. Kako? Lepo uspala s koske. Koščice na jednu stranu, meso u moj stomak. Inače, jedna topla preporuka, ako volite neki drugi sos, da nije na bazi ovog barbekua, kombinacija majoneza, pavlake i plavog sira, verujte mi, bomba. Ali, sad je dobar i ovaj. Mislim, nije dobar, nego je odličan. Nema, samo koska. Ja ovdje definitivno moram da prekinem snimanje, jer želim da se posvetim krilcima, lepo odem po jedno ladno pivo i da uživam. Ali zato obavezno probajte ovaj recept i iskreno mi kažite da li smo pokidali zajedno. Ako vam se svideo, lajkujte, podelite sa prijateljem, subscribeujte se, nemoj da vas mrzi i onda se vidimo u nekom od narednih videa. Srećna Nova godina i praznici. Ćao!